Mi ćemo pričati sada o još jednom filmu i toliko je lepo kada se dešava nešto u filmskoj industriji zato što pričamo o lepim stvarima. A baš je dobra vest da je film Sveta Petka, Krst u pustinji, za samo dve nedelje prikazivanja u bioskopima širom naše zemlje videlo više od 50.000 gledalaca. Inače, knjiga Petka na Ljiljane Habijanović-Đurović, po čijim motivima je i sniman film posle 20 godina, ponovo se našla među najčitanijima. Sutra je prva evropska premijera i to u Beču. I sad neko će reći, pa nismo baš očekivali ovoliki uspeh, ali što da ne? Da li je ovo iznenađenje ili očekivano i za samu ekipu? O tome ćemo ovoga jutra da pričamo sa mojim gostima. Šta smo mi naučili o zaštitnice žena? O tome ćemo sa Milanom Predić glumicom, koja igra inače i naslovnu ulogu u filmu, i sa rediteljem i scenaristom Hadži Aleksandrom Đurovićem. Oni su moji gosti. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam mnogo. Ja baš volim to tako kad su uspesi neki, kada sve krene. Ja znam kako vi svi sigurno ste imali tremu. Mislim, pretpostavljam. Prvo, kako će da se nađu pare, od toga se krene. Kada završiš sve scenarijo i celu ekipu, kad sklopiš, ajmo, pare, snimanje, korona, i vi ste bili u nekom periodu nezgodnom sa koronom. Snimanje van zemlje. Snimanje van zemlje, da. I onda dođe premijera, onako baš lepa reakcija posle premijere, i za dve nedelje 50.000. Evo, od tebe, ti kao onako najodgovorniji u celoj ekipi. Ne da li te iznenadilo ili si se nadao, nego kakvi su komentari ljudi koji su pogledali film, a koji nisu prijatelji i porodica? Pa ja nekako najviše volim upravo te nepristrasne gledalce. I zaista i preko društvenih mreža i ovako od nekih ljudi, čak i kolega s kojima nisam bio godinama u kontaktu, dobijam divne poruke. Nekako mi je to uvek, naravno, drago, posebno kad odemo u unutrašnjost, kad odemo na ove premijere gde smo imali smo... Šta kažu? Da, imali smo mini turneju, pa evo, na primjer, zaista ljudi, neki su iznenađeni, neki plaču, neki nazivaju film čudom. Zaista onako dobijamo i neke jako onako lepe, intimne neke priče, da ljude pokreće film na neke unutarnje njihove unutarnje razmišljanja, jer zaista eto, film je nekako univerzalan u smislu da nije, možda nekom na prvu loptu bude kao priča Sveta Petka, pravoslavlje, hrišćanstvo, nije samo hrišćanski film, zapravo je film vrlo ljudski, i eto, to smo dobili kao potvrdu, jer su pozitivni komentari stigli od muslimana i od ateista i od budista, tako da eto, zaista... A prikazali ste ga i u Moskvi na 44. Moskovskom filmskom festivalu, tada je bila u stvari i premijera. Svetska premijera film. Da, 29. avgust. I to je nekako sigurna teritorija u tom smislu, kao pravoslavlje, a svetska priča. Jel su sve razumeli? Koliko sam dobio ja, pošto nažalost nisam mogao prisustvovati, jer sam dobio koronu, preležao sam bukvalno nedelju dana pre toga, tako da žao mi je što nisam bio prisutan, ali evo, bile su dve pune sale u Moskvi i čuo sam da je publika nakon projekcija ostala na mestima, odgledala celu špicu do kraja u tišini. Mislim da je to onako zaista najveći kompliment. Da, i kada sam pogledala trailer prvi put, ja sam rekla, ovo mi deluje kao neka svetska produkcija. Uopšte, mislim, imamo mi momente kada zaličimo onako na srpski film, a ovo nije jedan... Pa dobro, zato što je u suštini i taj Jordan i ta pustinja nesvakidašnja, i onda to podseti više na holivudski film, jer u domaćem filmu ovako nečeg još stvarno nije bilo. Ali ja isto moram da kažem da sad negde, posle toliko godina koliko se bavim profesionalno glumom, stvarno mi je ovo film koji je obeležio taj susret sa publikom i susret na društvenim mrežama, strašno puno poruka mi ostavlja. To stvarno se meni pre nije dešavalo. Tako da mi je to onako najveći utisak. Ovaj film uglavnom stvarno gledaju ljudi koji imaju odnos prema veri, koji imaju odnos prema Svetoj Petki. Ona je velika zaštitnica žena. Bolest. Nema čoveka koji se osetio bolesnim, koji se nije pomolio. Jer znate, kad je čovjek bolestan, onda on počinje da veruje ono što nije verovao. Tako da takvi ljudi koji još imaju neko čudo, kome su svedočili, zaista strahovito, onako burno i sa toliko lepim rečima da su onako malo teške reči koje još ne znam kako da primim. Tako da nas jako raduje, s obzirom da ovo stvarno za nas neki onako mali veliki film. On je mali zato što je
Aleksandar debitant zato što je prosto malo glumaca tu ima i tako dalje, ali u suštini je velik. Da, pa ja, eto, vi možda profesionalno ga tako vodite, ali ja mislim da ga publika i s obzirom na reakcije i na one ovacije na premijeri i širom Srbije u gradu, ja mislim da neće to ostati na nivou malog. Ali super mi je i vaša priča. Dakle, ti si u stvari bila prvi izbor, je li tako? Da. Nema kao, jao, ko će da igra glavnu ulogu? Nema kastinga. Da. Što? Pa ja sam imao tri neke onako vodilje. Prva je bila da to mora bude sjajna glumica koja razume šta igra. Drugo, da mora da ima ozbiljan raspon, jer tu je priča od Petkane koja ima 25 godina do 65, znači cijela jedna zrelost i produhovljenje njeno. Takođe, bilo je važno da taj lik bude specifičan, da ne bude nešto što je današnji kriterijum lepote, već pošto je priča o epohi, o 10. veku, da to lice može da bude vanvremeno, što jeste. Što jeste, da, apsolutno. I poslednje što je bilo važno, da to lice ne bude previše iskorišćeno, znači da nije igrala u svim serijama i svim filmovima. A to mi je posebno drago, zato što u stvari sve ove godine čovek, mlad čovek, mislim, on hoće sve da mu se desi odmah. Ma i preispituje se, znaš. A ne, ali hoćeš ti se sve desi sad odmah, onda kad se ne desi ti si, jao, pa to, možda ja nisam za to, možda ovo, možda ono. I stvarno sam čekala ovako nešto da mi se desi i onda kad mi je rekao u stvari, pa super je što nisu te mnogo istrošili, onda jao, Bože, hvala ti što nisu. Tako da, u stvari, ta priča o strpljenju, sve se desi što treba, samo čovjek stvarno treba sačekati. A koliko ima priča o strpljenju u samom filmu? Da. Dakle, koliko je radnja filma inače smeštena u drugu polovinu 10. veka i koliko je danas moderna jedna žena može uopšte da se poistoveti sa Svetom Petkom? Pa može, zato što može da je inspiriše njena neustrašivost i njena snaga da napusti sve što može da bude, onako da kažemo, jedna sigurna zona i da ode u totalno nepoznato. Tako da, mislim, ta priča je inspirišeća, a s druge strane, taj lik Svete Petke je s druge strane strašno mio, strašno krotak, tako da sad negde ti polovi te njene ličnosti u stvari mogu stvarno da čoveka inspirišu, da promisli o tome koliko različitih polova u sebi ima i druga stvar, koliko je, eto, važna vera u Boga, koliko je važna da verujete da se svakog dana borite upravo sami sa sobom. Jel Bog čini čuda? Pa mislim da da, zato što upravo ono što je negde bila po osnova je i fokus filma je to kako je ona postala svetiteljka. Pa kako? Nama je u stvari priča o svecima kao neka bajka. I to su tamo neki ljudi koji su živeli davno i oni su sad tako na nebu i brinu o nama. Mi se njima molimo, zapravo ne polazimo od toga da su oni bili kao i mi. I to je upravo patrijarh rekao u besedi pred početak filma na premijeri, da su možda sveci, što kaže, danas među nama, samo što ih mi nekako ne prepoznajemo, da svako od nas, naravno, nemamo mi taj kapacitet duhovni, ali zaista to mogu da nam budu uzori u smislu da nekako sve što su pritisci, sve te negativne stvari kroz koje mi svaki dan prolazimo, sva iskušenja, kroz ta ista iskušenja su prolazili ljudi i pre 1000 i pre 2000 godina i uspjeli su sa tim da se izbore. Tako je, živjeli samo u nekim drugim uslovima. Ali je li vam se desilo nešto neobično, to mi interesuje, je li se desilo nešto neobično tokom snimanja, s obzirom da ona bila ta koja je činila čuda, jel? Jel ste osjetili da ako sveci nas stvarno gledaju sa neba, jeste primetili da je ona tu? Pa ja sam osjetila da je tu zato što je snimanje bilo izuzetno radosno, lepo i lako. A svi, uglavnom me novinari pitali kako ste pristupili tom liku, kako vam je bilo da snimam, a mislim stvarno sa lakoćom, bez puno razmišljanja, jedno otvoreno srce, jedno intuitivni odnos nekako stvarno. Sad mi smo gordi pa pomislimo da je to sad naš talent, da smo to mi, a to je u stvari, mislim, imali smo pomoć koju smo trebali da imamo. Imali ste čudo da uživate i da tako prođete kroz film. Snimanje pamtimo po radosti. Po radosti i po tome nekako da smo se svi ljudi koji smo se okupili strašno verovali u to što smo radili i imali smo sreću da snimamo u Jordanskoj pustinji i da nas ta pustinja stvarno onako inspiriše da budemo svakog dana jako
onako na visini zadatka u najboljem smislu kreacije. I u stvari je film rađen u srpsko-jordanskoj koprodukciji i sad očekuje se, je li tako, i premijera, pretpostavljam, tamo. Imate i glumačku ekipu, deo glumačke ekipe je iz Jordana, pa kad ćete? Kad krećete? U novembru je planirana, druga polovina novembra je planirana premijera u Amanu i dobili smo jordansku i libansku distribuciju filma. Tako da, eto, i publika tamo će biti, što kaže, u prilici da vidi, jer zaista film, osim ove glavne teme života Svete Petke, bavi se i još jednom zanimljivom temom, to je odnos muslimana i hrišćana. I on je prikazan kroz prijateljstvo upravo dve žene potpuno različite, to su Sveta Petka i beduinska, arapkinja Zeyneba, koju tumači egipatska glumica Marija Mamer. Tako da i ta jedna tema zapravo koja govori o tome da sve naše različitosti koje poznajemo danas i kojima je društvo sklono da ih ističe, da zapravo sve one nisu bitne ako mi pristupimo drugoj osobi čistog srca. Koliko će vam biti i da li će vam u stvari biti ograničavajući faktor zbog upravo tog pravoslavlja da krenete malo da se šetate po regionu i da prikazujete film? Je vam u planu to? Mi smo, evo, film je bio u Republici Srpskoj, bio je u Crnoj Gori, čeka nas Makedonija. Sve je to očekivano. To je, da. Evo, prošao je, juče smo dobili vest da je prošao jedan festival u Hrvatskoj, tako da, eto, i to je onako zanimljivo. Zaista mislim da... A univerzalna ne, mislim, koliko god da je to u suštini pitanje vere i religije. A s druge strane, na prvu loptu deluje da ograničava, jel da? A dobro, on jeste, pazite, ovo je jedan, u principu jeste i umetnički film, jedan umetnički pristup jednoj takvoj religijeznoj, duhovnoj temi. Tako da mislim da kogod sad nije ostrašćen ni u kakvom, mislim, smislu. Političkom, religioznom. Pogotovo u tome, da. I ako nekako, mislim, onako čista srca pristupi, bilo je divnih ljudi koji su došli, recimo, koji stvarno su ateisti. Koji kaže, jo, pa nama je tako bio meditativan film. I to je nešto, mislim, meditacija nije nešto što je blisko pravoslavlju, ali eto, zavedu vas te i tišine i ti jordanski predeli. Tako da mislim da za svakog na neki način radi, ako ništa drugo, smirite se na 2 sata. I to je nešto u ovo današnje vreme, kada je sve iščešilo iz globa. I poslali su nam podatak da je inače knjiga Ljiljane Habjanović-Đurović prodata, po kojoj je rađen scenarij, da je prodata u 150.000... Preko 150 legalnih primjeraka. Legalnih, to je napisano, ako piše legalnih primjeraka. Tako je, zato što je mnogo piraterisana početkom 2000-ih, tako da nemamo evidenciju koliko je zapravo prodata. Ovo je što mi znamo i to raduje nas to da je sada ponovo na četvrtom mestu. I da je, tako je, pa da, u prvih 10, mislim, nevjerojatno, na četvrtom mestu. Ljiljana je rockstar, samo da vam kažem, sad smo bili na tim proputovanjima. I mi jesmo kao, eto da kažemo, zvezde filma, ne idemo u punom kapacitetu i ja negde kao glavna glumica dobijam stvarno ovaj prostor, ali Ljiljana je rockstar, da se zna. Da, i to znamo. A da? Idete u Beč, je li tako? To je prva, u stvari, evropska premijera, da kažemo. Tako je. Velika. I kakav vam je plan? Je li zna neku agendu po gradovima? Plan je ovako, dakle, u Beču su prodate 3 sale, otvorene 4. sinoć, tako da je veliko interesovanje. Od 30. dakle, će biti sad u 8, odnosno 9 zemalja evropskih, preko 30 gradova. Distributer ima, dakle, taj plan, uglavnom je, znači, sve u naredne 2 nedelje. I otvaraju se sad još neke nove, Pariz se otvara kao mogućnost za novembar, tako da trudit ćemo se da zapravo gde god bude interesovanja, film stigne, nakon toga ide i Sjedinjene Države, Kanada i eto, prosto zaista dobijam puno pisama. Uživajte, pa da, uživajte uspehu sad, to je stvarno... Jeste, i pozivamo i sve vaše gledalce da pogledaju i tokom oktobra u bioskopu, jer to jeste jedna posebna vrsta iskustva. Super je TV i veliki ekran, ali ništa ne može zameniti bioskop. Apsolutno ništa. Zbog divne muzike Ane Krstajić, zbog zvučne slike koja je fenomenalna, Roland Weiss, naše gore liste, inače veliki hollywoodski maher u sound dizajnu je stvarno napravljen. Tako da postoje stvarno mnogo elemenata
da biste, to je doživljaj, to nije sad samo praćenje priče, to je jedan doživljaj. No, mnogo vam hvala i baš mi je drago da, da ste došli, da smo se videli i malo hvala porazgovarali te. I želim vam uspeh. Sad, sad sve je dalje na... sve, ništa više nije na vama. Tako je. Sve, jest, da. Jest, da. Vidimo se mi ponovo i sutra, 7.25, ovdje će biti Drago Jovanović, a komšije su mi tu, komšije Boško i Aleksandra, jedva čekaju da vas vide, svašta su vam spremili, ja sad znam da će oni da, da me zovu, da me, pa, evo, a ne, me, ne zoveš mene, pošto vidim. Dođemo do tebe, možemo? A pa može, to može, uvek. Dođi. Ne, ovo, ovom se jedino nisam nadala. Nisam ni ja. Sad ću ti kažem zašto. Boško i Aleksandra. Sad ću ti kažem zašto. Ajde. Molim te, ovaj, molim te Aleksandra, možeš da sedneš do, do glavne glumice ovde? A ja ću do tebe. Evo ovako, znaš kako, bila je kod nas u emisiji, sa rediteljem se sreli pre nego što sam otišao da gledamo Ale lepo ovaj svet, išli si grupno onako, i ona dolazi kod meni, ja se spremio, gleda, otlio do filma. Ona kaže, a gde je Aleksandra? Pa već drugi put dolazi, nje nema. Kaže, ona radi tri puta, on pet puta. Pa i posle nema rodne ravnopravnosti. Pa to ima. Ne da ima. Pa nego, ima. Nego ovo je na, ovaj naš posao je jedina profesija gde žene mogu nešto malo da se, znaš, jel malo da se... Nemoj mu davati sve to dalje. Tako je, tako je. Ne dajte mu da dođe do reči, jer ako krene sad da objašnjava da to nije malo, da je puno, da nije... Ja njoj da čestitam što je onoliko dana provjela u pustinji. Što nije jednostavno. I što se vratila iz pustinje. I što se vratila iz pustinje. A njemu stvarno što sa ovom tematikom je napravio tih 50.000. Ono što se čini, a ti, tek 50.000. A ti malo prepustila, mi imamo i glumca iz Traga divljači. Stvarno. Radivo je. Da. Dolazi kod nas da ispričamo i taj film. I bit će, boga mi, teška makljaža po bioskopskim salama da doći do karata. A to sam ja i rekla malo pre, toliko volim. Jel tako? Što je takva situacija, zato što to znači da, da, da nas to interesuje. Ja se tako zabrinem ponekad kad vidim kojim temama se mi bavimo u društvu, šta nam je aktuelno, šta ljudi gledaju po društvenim mrežama i onda, ovaj, i onda ovako kad vidiš kao filmovi, znaš, borba jeste, za priče, za scenarija, ne možeš da nađeš scenaristu da piše film, svi zauzeti glumci a, rade. To je da, lepa atmosfera. Ako smo istinoljubivi, a Trag Divljači i gospodin Bukvić koji igra novinara je istinoljubivi novinar, ja moram da kažem da je teško videti film sa dobrim scenarijom. Bez obzira što pravimo hvalospeve, da uđeš u bioskop i da provedeš tih sat i po. Neki sad kažu dva i po i da kažeš, što je scenarij. E sad, ja znam da je udata za filmskog radnika i da možemo da pričamo i o tome. Imamo ovde, znači, troje direktno povezanih sa ljudima koji stvaraju filmove, možda se radi i o prekrajanju, je li tako? Ma, jako, u pravu si, scenariju uvek manjka. Je tako? I samo da kažem jednu stvar. Mnogo godina se jedan film priprema. Pravda za sve filmske radnike. To je mnogo energije, mnogo snage i distribucija i mnogo stresa. Tako da mi je raduje da upravo filmovi ispunjavaju i hvala svim ovim komercijalnim filmovima koji opet pune publiku. Mislim, nema šta, oni treba da postoje. Serije su neki drugi format i nekad ne umemo da napravimo razliku i neka kvalitet, ali mi se radujemo jer umetnost stvarno će spasiti svet, jer tu je bar danas, ja ne znam kako si tebi osmeh na licu, ti si prošla na informativni deo, a mi sad treba da krenemo sa crnilom. Pa, da ti kažem, samo je stvar kako crnilo doživljavaš. Pa ja ne znam što će sa ovim informacijom. I gde ti je crnilo u meni je mnogo teško, jer ne znam šta ljudi rade sa ovim informacijama i sa današnjim danom i sa idejom da ti je ovde nuklearna katastrofa, ovde ti je da ne znaš šta će sistem da uradi, da li su žene zabrinute, nije, uopšte mi nije jednostavno. E, zato film u Svetoj petki, da se malo pravim vrednostima vratimo, da promišljamo o veri. E, kaži mi, kad dođete ti, Ljiljana. I samo da ti kažem jednu stvar. Ako mračiš mrake, ako sijaš svetlo je... Pa tako je. Pa meni kaže jutro su Saška, stilistkinja. Ja kažem njoj, reku, reci mi šta ti misliš na temu ovog sad, Informer, ovaj silovatelj intervju. Ona kaže, koji? Ja kažem, pa ovo što... Ona kaže, nisam ispratila. Kaže, ja sam sve to isključila. Nemoj, kaže, ja ne mogu da se stresiram. I to je, u stvari, nešto čemu ću ja da težim. Nema ni jednu notifikaciju, ne čita novine, ne interesuje.
bavi se stvarima koje želi i onda kaže ispričaj mi šta je to bilo. Pa da, kako sad to prepričati? Nema to prepričavanje. Da, tako da eto, to je... To ona mašta. Ona mora da radi jutarnji program. A zna se koje su vesti najgledanije. Pusti. Nek pa misli dobro, da će pa moći. Ja, ne mislim, nego to mi je baš cool. Se, to bi bilo, to bi baš jeste, bilo lepo. Jeste, ali u suštini da nema aktivizma, nikad se ovo jasne, društvo ali, se ne bi... Jasne. Ne, uopšte, čitavo čovečanstvo. Tako da hvala. Jeste, ali koliko si puta uznemirena? Imaju taj višak... Ja sam anksiozna, ja sam vam to i rekla. Ali znate šta je isto jedna od teza koju ćemo probati da vidimo u ovoj emisiji? Tablidi kao tablidi postoje. Možda je problem što oni jesu mainstream. Dakle, onaj koga čita, to je sad ono što si ti negde rekla, taj da snagu. Tako da, ajde da pričamo, svako ima pravo na svoje mišljenje. Da, tabloidi napraviše najveće države u Evropi. Dakle, nismo mi ništa posebni, nego ja mislim da smo mi samo postavili nekako malo neempatično društvo i da je to tema i da očekujemo možda čak i empatiju s pogrešne strane. Pa znaš kako se kaže, mnoga bezakonja će ohladiti mnoga srca. Tako da to isto... Da, tako da, ali treba se boriti, ne treba se prepuštati. I kad neće, da u pravoj meri promoviše film. Pravu glumicu si odabrao. Ne samo zato što lice nije rabljeno, ja sam te slušao, a ovo je onoliko, nego pravi glumac zna da se napravi da bude uvek nov. E, pokidajte večeras u Beču. Dođi kad Aleksandar nije tu. Samo ti kažem, još jednu stvar. Ja moram da kažem kad sam rekao za scenariju, da ne bude da sam nešto... Kako Boško uvek da se ispravi. Ne, zato što gledao sam pre neku noć Karta za raj, George Clooney, Julia Roberts, da ti kažem, odmah. Hoćeš da dođeš da gledaš kako neću. Kako neću. I hoću i na dve leti. Samo to bi trebalo da je fenomenalno. I fenomenalno. Zbog toga što su oni fenomenalni glumci. Scenario tanak i liči i na Millerove i na ove tamo i na one tamo. Sve ono što smo videli. Ali oni dobri glumci. I ono što mi interesuje, pogledaj i ti pogledaj ko stigne. Pogledaj se. Julia se pustila da tako se vidi sve što ne valja. Ali i opet mi je super. Da, ali znaš šta sam se... Pa radi se stari. Sve je pustila da se vidi. Pa tako i treba. Sve je pustila da se vidi. Pa jao, znaš šta, e, to postoji, izvini, treba, okej. Nego, znaš šta je meni problem tog filma? Zato nisam ni otišla da ga gledam. Ja sam nekako, ja smatram da kao, znaš, pošto sam jako klinka obožavala Julia Roberts, njega, znaš, George Clooney-a, i nekako tu je razmišljam da su oni tu moja generacija, malo stariji, kao, znaš. Oni sada igraju nečiji roditelj, ušte nisu oni u fokusu, kao da nisu Julia Roberts i George Clooney, niko ne bi ih pogledao uopšte. U fokusu su mladi, tako da to je meni tema tog filma, zato ću da ga gledam. Kaja Žutić, moja vršnjakinja, igrala baku u seriji. A Dragana Đukić, moja školska drugarica, igrala stariju Kevu u posljednjoj predstavi koja se bavi drama o kraju sveta. Ja sam već zašao u te... Ja Sveta Petka od 65 godina, pa mislim stvarno. Ali i od 20, pa ti kažem prema tome. Ti si prošao još i najbolje. Hoćemo na odjevu i na špicu. Se rastajemo, a? Da. Mislim, možemo. Ja, rastajemo se. Ostani ti, ajmo mi kući. Ljudi, evo ja ću umjesto Jovane i umjesto svih nas da vam kažem, znate šta, nije samo uradi se film koji se teško radi, pa se pusti u bioskope, pa se onda ostavi na milost i na nemilost novinarima i publici, nego već i napor je veliki da dolazite kod svih nas i da vas mi sve to pitamo što znamo, mislim i koje smo utiske stekli, tako da vam hvala puno. Hvala vam, jeste, zato što ja znam koliko je to kao ja opet treba da idemo da gostujemo negde, znaš kao sa istim pitanjima, sa istim temama, ali eto, bar se mi potrudimo da to bude... Eto, bar smo malo skrenuli. Da to bude interesantno. Doviđenja, neki dus. Mi smo odavno skrenuli.